počinju i Bogu da sude. Starče, u mlađim pokolenjima postoji nastrojenje da se sudi svemu i svakome. Da li je tako uvek bilo? Ne, nekada nije bilo tako. To je duh ovog vremena, sada nije dovoljno što suđuju mirjane, političare i crkvene ljude, već sude i svetiteljima, a polako počinju i Bogu da sude. Bog je u tom slučaju trebalo to i to da učini. Nije ispravno postupio. Bog to nije trebalo da učini. Govore, čuješ li ti ovo, bre dete moje, zar je tvoje da to kažeš? Zašto? Samo iznosim svoje mišljenje, kaže ti i ne shvatajući koliko je drskosti u tome. Svetski duh je uništio mnogo dobrih stvari. Zlo napreduje kroz jedno uopšte loše stanje, kroz hulu. Sude Bogu i ne pomišljaju da je to hula. Ima nekih koji su visoki, krupni, ako pri tom imaju još i malo pameti, počinju da govore. Ova je šaka jada, ona i ćopa, ona i drugi radi tako i tako i nikoga ne računaju ni u šta. Jedan put mi dođe u keliju neki čovjek pa će mi reći, Bog ovo nije trebalo tako da učini. A možeš i ti da zadržiš jedan kamenčić u vazduhu. Ove zvezde koje vidiš nisu klikeri koji sijaju. To su ogromne lopte koje se kreću vrtoglavom brzinom. Tako se drže i ne padaju, rekoh mu. Ja ipak mislim da to ne bi trebalo da bude tako, ponovi on. Čuješ ti o, mi ćemo da sudimo Bogu. Dođe logika i poverenje u Boga iščeze. I ako mu nešto kažeš, reći će ti, oprosti, ja sam samo iznao svoje mišljenje. Zar ne smijem da kažem šta mislim? Šta će sve Bog da čuje od nas? Na svu sreću ne uzima sve za ozbiljno. U Starom Zavetu se pominje kako je Bog rekao Izraeljcima, oterajte potpuno Hananeje iz zemlje. Bog je znao zašto je to rekao, ali one rekoše, to nije baš mnogo čovjekoljubivo, ostavit ćemo ih, nećemo da ih istrebimo. A posle Izraeljci padoše u bezakonje i idolopoklonstvo i svoju decu žrtvovaše idolima, kao što piše u psalmu. Bog zna zašto nešto čini, ali pored toga neki ljudi drsko govore zašto je Bog stvorio pakao. Tako počinje osuđivanje, a potom u čovjeku nestaje duhovno nastrojenje, gubi se ono malo Božje blagodati kako bi nešto dublje shvatio, odnosno da bi shvatio zašto je Bog nešto učinio. To zašto je sud preuznošenje, egoizam. Starče, neki mladi pitaju zašto je Hristos morao da bude razapet. Nije li Bog mogao da spase svijet na neki drugi način? On nas je spasao baš na taj način i ljudi se ne tiče zašto to nije učinio nekako drugačije. Ima i nekih koji govore. Bog nije ništa pretrpeo. Žrtvovao se sin. Prema mom mišljenju, jedan otac bi preizabrao da se sam žrtvuje, nego li da žrtvuje svoje dete. Bolnije je za jednog oca da žrtvuje svoje dete nego sebe samog. Pošto ne shvataju šta je to ljubav, šta možeš da im kažeš? Neki drugi mi reče, Adam je imao dvoje dece, Avelja i Kajina. Gde se posle naša žena za Kajina? Ali ako neko pažljivo čita Stari Zavet, vidjet će da je posle Sita Adam rađao sinove i kćeri. Kajin je posle ubistva svog brata pobegao u planine i nije znao da je žena koju uzeo bila njegova sestra. Bog je tako ustrojio da bi ljudi bili od jednog roda, da ne bi postojali zloba i zločin. Tako ustrojeno da bi ljudi mogli da kažu od istih smo roditelja Adama i Eve, da bi se zaustavila ljudska zloba. Pa i pored svega toga vidiš koliko danas ima zla. Šta sve ponosim od takih ljudi koji mi dolaze u keliju, kažem im. Boli me glava i ni aspirina nema. Posle toga odlaze uznemireni, ne razumeju zašto sam im rekao da me boli glava, pa vele. Toliko su se mučili da dođemo, a on nam kaže da ga boli glava. Drugi me pitaju, a da ti donesemo aspirin,